zrobiłem pod ścianą jak szum. No szumu odakle se, teško izlazi. Smenujem vam ispričam kratko jednu priču. Narod je bio začan, u smislu oči su im bile zamagljene. Mislim da smo mi ostali negde po strani. Ne znam zašto. Jedan zid za drugim zidom, za drugim zidom, nekoliko si probio, ali si poljubio nekoliko teških zidova i onda... Tebi kroz glavu prođu svi ti porazi i onda je dosta, dosta teško da ti sam sebe motivišeš za bilo šta. Prosto se čovek izoluje. Mora nešto njima, kažem u glavi, da kvrcne, da bi oni izvukli sami sebe. Ja bih volela da se nešto promeni. Komplikovano. Sreća. Što je propadalo. Nešto vredno. Izgubiš neko detinjstvo, ali opet ni ja ni Burazer nemamo mržnju u sebi, ja ne mrzim nikoga. Nemam nikakvo, znači, konkretno sad mišljenje, niti ja možda znam konkretno sad da kažem mi smo krivi ili oni su krivi. Kad bih imao jednu želju, kad bih mogao ovaj grad, onaj Kotlina, da ga nekako zatvoriš u neku staklenu posudu i da sve te ljude ovde
da im daš nekog helijuma, da počnu da se smeju. Samo da se smeju jedno dva dana i da ih pustiš posle toga. Samo da osete kako to izgleda. Ništa, samo da se smeju. Samo da se smeju, znači dva dana i ništa više ima.